Izvršenje budžeta za proteklih šest meseci u gradskoj opštini Sevojno je oko 40%, što je po rečima predsednika Skupštine gradske opštine Sevojno zadovoljavajuće. S tim što imamo još nekih nedospelih računa, urađeni su određeni poslovi, ali nisu stigli računi za naplatu. Tako, u svakom slučaju, sa tih 40% mi smo zadovoljni o izvršenju budžeta, pošto je za celu 2017. godinu planirano 16.852.000, mi smo ostvarili za ovih prvih šest meseci 6.819.000 dinara. S obzirom na situaciju u gradu i u opštini, mi smo zadovoljni i nadamo se da ćemo do kraja godine budžet izvršiti u potpunosti. Predsednik Skupštine gradske opštine Sevojno iskoristio je priliku na današnjoj sednici da obavesti odbornike da je stručna komisija PIO fonda donela odluku i ustanovila trajnu nesposobnost za rad predsednika gradske opštine Sevojno. Po sili zakona on više ne može biti predsednik gradske opštine Sevojno i na sljedećoj skupštini ćemo o tome više raspravljati i doneti odluku šta dalje kako. Po zakonu, samom ostavkom ili smenom predsednika, ceo njegov tim mora biti smenjen, tačnije tim može vršiti dužnost do izbora novog predsednika. U ovom slučaju lokalni izbori u gradskoj opštini Sevojno održat će se u martu sledeće godine, a da li će ovaj tim ostati na vlasti do sledećih izbora ili će se odmah birati novi predsednik, odbornici će raspravljati na narednom zasedanju Skupštine.